Okej, i da krenem sedmi deo cele ove priče. Ali pre svega mala retrospektiva radova. Osvrt na sve ono što sam radio. Sija se. Vile remontovane. Svi delovi ispolirani. I čisti. Spreman set za registra. Motor je sređen. Karburator je sređen, ali ne znam gde je. Svi šrafovi su pocinkovani. Kao novi. Tako da za sada imam u planu da krenem polako sa sklapanjem. Koliko će trajati, ne znam, ali znam sigurno da me čeka puno posla i ovo neću sigurno uspeti u jednom danu ili klipu. Video. Kako među ovolikom hrpom šrafova naći koji prvo razvrstam sve bitne šrafove, sobine, a onda one veće i tako malo po malo dođem do svakog šrafa. Ovako već mogu da se snađem. Ovo je osovina za motor, prednja, zadnja. Sklapanju je jako spor, jer moram da pazim farbu, ram i da vratim sve kako treba, naravno svaki šraf dva puta. Opet hoću da budem 100% siguran da sam sve vratio kako treba. I zbog toga je dosta lakše rasturati motor nego ga sklapati. Mislim da je vreme da vratim filter za vazduh. Ali pravi, ne Unihop. Ne mogu više. Sad je 1:03. Mislim da je za danas dosta. Drugi dan. Završio sam sve obaveze, tako da mogu da se bacim na skremblera. I ovo sad liči na motor. Dobar deo je tu, ali ima još puno, puno posla. Za sad mi je u planu da vratim trokut, prednje vile, zadnju gumu i da ga stavim na noge. Ako uspijem. Sad je 15 do 6. Trokut. Moram da kažem da kod Suzuki-a su
su jako zeznuti lagiri, to jest on lagiri nema. Da, trokut je važan. On lagiri nema, već kuglice. Pa sad, prilikom skidanja trokuta, su par njih odletele. Pa sam morao da kupim. 3 dinara je komad. Tako da. I još jedna stvar. Kada vraćam kuglice, trebam dobro da stavim dodatnu mastu. To jest mnogo. Ovo je jedan od prljavih delova posla. Vratio sam prednji trokut i sad trebam vile i gume. Prebacit ću se na zadnju, tako da ću nju prvo da vratim, ali... Sad na scenu stupaju vile. Ali pre nego što ih vratim, moram da stavim nove ove cool čistače. Dosta završio i mislim da je dosta za ovaj deo, ali pošto imam još malo vremena, hoću da vratim izduv, ali pre nego što ga vratim, da stavim termoizolacionu traku. Termoizolacionu. Mislim, sa jedne strane je korisna, a sa druge jako lepo stoji na motoru. Kupio sam ove što sam dobro osigurao ovaj ovde kraj, mogu da krenem sa motanjem. Sad je to mnogo lepše. Samo je fora, što mi je ruka, se mota traka mora i sve snage da se da, da bi se što bolje primila na cev. Ok, mislim da je to to. Stavio sam motor na točkove, sredio sam izduv i mislim da je za danas kraj. Bacam krpu.